Tradicionalni 32. po redu majski susreti zaštitara Srbije, skup iz oblasti bezbednosti i zdravlja na radu, okupio je i ove godine predstavnike nauke i struke. Prisutni su bili i predstavnici Fakulteta zaštite na radu iz Niša, naše najstarije visokoškolske ustanove u Srbiji, a koji će i ove godine upisati novu generaciju studenata, kaže dekan Srđan Glišović. Mi na osnovnim studijama imamo tri studijska programa. Jedan je zaštita na radu, drugi je zaštita životne sredine i treći zaštita od požara. Naravno, moguće i nastavak studija na pet studijskih programa na master studijama. Studije traju 4 godine, mislim na osnovne, jednogodišnji je master nakon toga. Pretpostavljam da će radnih mesta biti sve više i više. Već ih ima dosta u sferi zaštite na radu, a svakako će ih biti u oblasti zaštite životne sredine, jer se očekuje zaoštravanje legislative u tom području. Ja mislim da je to jedna dobra perspektiva za naše mlade ljude da se opredele za ovaj značajan posao. Na dnevnom redu su razmatrane aktuelne teme iz oblasti bezbednosti i zdravlja na radu i zaštite od požara i data ocena trenutnog stanja, rekao je Dejan Radujkov iz Instituta za preventivu u Novom Sadu. Dolazim iz Instituta za preventivu, znači firma koja postoji već pune 34 godine i koja ima zaista veliko iskustvo u oblasti zaštite na radu, odnosno bezbednosti i zdravlja na radu, ali i drugim oblastima, znači koje su vezane uz zaštitu na radu, kao što su oblast zaštite od požara i eksplozije, zaštita životne sredine. Naravno, svedoci smo i znamo sami kakva je situacija po pitanju bezbednosti i zdravlja na radu. Zaista, koliko znamo, i nadležni državni organi i svi oni koji su u lancu bezbednosti i zdravlja na radu trude se da se taj, da kažem, aspekt bezbednosti podigne na viši nivo, ali statistika je nažalost neumoljiva i ona je takva koja govori da je negde iz godine u godinu ta statistika tih, da kažem, nesrećnih slučajeva koji su nažalost nešto što ne želimo da se dogodi u ovoj oblasti, takva da taj broj, da kažem, zaposleni koji su smrtno stradali, uvek negde varira između 40 i 50. Naravno, veliki broj je povreda na radu, onih povreda koje su sa teškim, da kažem, ishodima i veliki broj lakih povreda. Naš sagovornik ističe i šta preduzeti da se stanje promeni i popravi. Šta uraditi? Pa pre svega dosledno primenjivati propise, pre svega zakon i ove prateće propise koje su doneti, a i koji će biti doneti, i zaista velika disciplina u toj oblasti i pre svega odgovornost svih onih koji su u lancu bezbednosti i zdravlja na radu. Predstavnici nadležnog inspektorata izneli su podatke o broju povreda i izvršenim inspekcijskim nadzorima u toku prošle godine u Srbiji.